Mirjana Tomić je sa zakašnjenjem saznala da je radnik NIS-a umesto dizel gorivom rezervoar njene Toyote pogrešno dopunio sa 18 litara premium benzina. Pošto je u rezervoaru pre dopune bilo dosta goriva, Mirjana na putu do kuće nije osetila da je sipano pogrešno gorivo. Narednog dana, po završetku kupovine u metrou, vozilo nije moglo da startuje. Posle više peripetija, auto je odšlepan u Japan Shop Co., servis koji isključivo servisira japanska vozila. Mirjanu je iznenadilo kada su je pozvali i saopštili da su osetili specifičan miris. Onda su osetili miris benzina i onda su me odmah pozvali i rekli pa vi ste sipali pogrešno gorivo. Kako pogrešno, ja imam, znam da je dizel i auto ima obeležje da je dizel. Ne znam, rekao kako ni. Onda sam potražila račun i onda sam videla da je to u stvari stvarno sipan benzin, a ne Otišla sam do pumpe, to sam im prijavila, oni su rekli, pa sad moramo da pogledamo na kamerama šta je u pitanju, da li je to i ko je sipao. Mirjana je zatim nekoliko dana čekala da NIS-ovi radnici pregledaju snimak. Oni su to gledali po kamerama i onda su rekli, jeste sipano, naš radnik je ulio gorivo i jeste greška radnika. Zato ajte pozovite odmah call centar, njihov call centar, da možemo da prijavite prigovor da napišete. Mirjana je u tom trenutku poverovala da će ipak biti sve u redu, jer su radnici NIS-a bili pošteni i priznali svoju grešku. Posle nekoliko sati zvanja telefonom, Mirjanu je iznenadilo ono što joj je radnica NIS-a saopštila. Rekla mi je da će 2 nedelje potrajati to sad prvo da oni ponovo to vide na kamerama, pa onda da daju odgovor. Ovde već nastaje problem, jer je zakonski rok za odgovor na reklamaciju 8 dana. Mirjana nije htela da pravi problem oko toga i dalje verujući da će NIS nadoknaditi štetu. Ipak, svakako joj nije bilo svejedno što je pogrešno gorivo sipano 1. jula, a NIS-u je trebalo mesec dana da odgovori. 1. avgusta me je zvao šef benzinske stanice gde sam kupila gorivo. Traži mi je predračun da vidimo koliko je štete i šta treba da se radi. I ja sam to odmah otišla kod ovog servisera, on mi je to overio, dao predračun i ja sam to dostavila šefu stanice. Onda je on rekao sačekajte odgovor, da dobit ćete odgovor. Odgovor je stigao, kako Mirjana tvrdi, tek uveče SMS-om. NIS je još jednom potvrdio raniji stav. Jeste pogrešno gorivo, da je to radnik ulio, ali da prosto nisu adekvatni, da predračun nije adekvatan toj grešci i da se nadaju da ću ja i dalje da koristim njihove usluge i na tome se završilo. Mirjana je NIS-u priložila predračun na 489.000 dinara. Na predračunu se vidi da se preko 90% iznosa odnosi na pumpu visokog pritiska i dizne. Predstavnike Toyote u Srbiji pitali smo da li je to previše. Rečeno nam je da je cena koja je ponuđena za popravku u redu. Zamena istih delova u ovlašćenom servisu koštala bi 500.704 dinara. Predstavnike NIS-a za odnose sa javnošću pitali smo šta rade kada se ne slažu sa procenom štete na vozilu, kao što je to u Mirjaninom slučaju. Kada je reč o konkretnim slučajevima, kompanija ne želi da ih rešava putem medija, već u direktnom kontaktu sa potrošačima. U slučaju da se proceni da iznos koji dostavi potrošač nije adekvatan takvoj vrsti kvara, kompanija poziva potrošača da revidira troškove i pokušava da dođe do dogovora. Takođe, postoji i opcija angažovanja nezavisne proceniteljske kuće koja će izvršiti procenu troška usled nastalog kvara. Mirjana nam je rekla da ovo, u njenom slučaju, nije tačno. Ništa mi nisu ponudili, ni po ceni, ni da ga oni vode u ovlašćeni servis i da ga oni poprave, ništa.
Mi smo NIS-ovom timu skrenuli pažnju da Mirjani niko nije tražio da revidira troškove, niti je pokušao da se sa njom dogovori. Mirjana tvrdi da je niko nije ni kontaktirao nakon što je njena reklamacija odbijena. Tražili smo od NIS-a da nam, ukoliko su joj bilo šta ponudili, dostave dokaz o tome. Na ovaj naš zahtev nismo dobili bilo kakav odgovor. Mirjana tvrdi da nju niko nije zvao ni nakon što smo mi NIS-u skrenuli pažnju da u njenom slučaju nisu uradili ono što tvrde da rade. Zbog toga je odlučila da preko Udruženja zaštita potrošača podnese tužbu protiv NIS-a. Predstavnici NIS-a tvrde da oni nadoknade štetu ako se ustanovi da je sipano pogrešno gorivo pre nego što vozilo napusti pumpu. Kao odgovorna kompanija kojoj su potrošači na prvom mestu, NIS najpre ulaže napore da se ovakve situacije ne dešavaju na našim benzinskim stanicama. Ukoliko do propusta ipak dođe i on bude konstatovan na teritoriji benzinske stanice, potrošaču se savetuje da ne startuje vozilo kako gorivo ne bi prošlo kroz sistem automobila. U tom slučaju takođe savetujemo da se odmah pozove lice koje će izvršiti izvlačenje derivata iz rezervoara, nakon čega će u vozilo biti sipano adekvatno gorivo. Ove troškove snosi kompanija NIS. Mi takođe koristimo usluge NIS-a i možemo da potvrdimo da njihovi radnici zaista gotovo uvek pitaju koje gorivo da sipaju. Međutim, kako je radnik NIS-a u Mirjaninu Toyotu sipao benzin, uprkos tome što je više nego jasno obeleženo da koristi dizel, zaista nije jasno. Mogućnost sipanja pogrešnog goriva auto i naftna industrija mogu praktično da eliminišu tako što bi pištolji i cev u koju isti ulazi na vozilu imali različit oblik za dizel i benzin. Međutim, to je trošak koji je iz ugla tih industrija nepotreban, iako su ove greške za potrošače često preskupe. Mirjana nije uspela da sakupi novac da popravi svoju Toyotu. Auto više nije u takvom stanju kako je bio pre toga. Sad on koristi litar ulja na 1000 kilometara. Izbegavam svaku uzbrdicu, što bi rekli, jer ne mogu ni na ravnom putu da pretičem neka vozila. Najgore u celoj ovoj priči je to što se čak može reći da se NIS delimično poneo bolje od dobrog dela konkurencije. Naime, prečesto se dešava da kompanije apsolutno odbijaju da prihvate da je njihov radnik napravio grešku, a za snimak kažu da su ga izbrisali. Mirjana ima dobre izglede da dobije NIS na sudu. Kada se postupak završi, obavestit ćemo vas o ishodu.